Napad na maturanta Stefana Jovanovića bejzbol palicom uznemirio je javnost 8 meseci kasnije. Viši sud osudio je Darka R. na 10 godina zatvora za pokušaj ubistva, dok je Nikola Š. kao pomagač kažnjen sa 4 godine. Neizvesno je, međutim, koliko dugo će se Stefan boriti sa posledicama ovog napada, kaže njegov otac Nebojša. Strašno je i kad ne možete da kažete nekome što hoćete, a kad ne vidite, to je nešto, mislim, najstrašnije. A on ne može ni da hoda, ne može ništa rukama, ne može da govori, ne vidi. Jedino što je svestan, a toliko je teže, on svega je svestan. Pucnjava u sred dana u centru grada u kojoj je ranjena prolaznica. Mladić upucan u spomen parku Šumarice, vatreni obračun ispred hotela u centru. Ovo su neki od naslova koji su ove godine punili rubriku Crna hronika, a zabeleženo je i nekoliko napada nožem. Sve više mladih ljudi ima problema čak i u svom kraju. Šta znaš iza ćoška šta možda se desi? Znači nije stabilno. Iskreno nemam problema sa tim, ali čuo sam da su sve češće neki napadi na građane. Pa nisam baš toliko razmišljao, ali sigurno treba se zamisliti. Organi reda ipak tvrde da je grad bezbedan. Na pitanje ima li organizovanih kriminalnih grupa, načelnik Goran Živković, koji je nedavno preuzeo ovu funkciju, odgovara da su vinovnici ovih događaja od ranije poznati policiji. Tačno je da se ta lica međusobno poznaju i da između njih postoji neka veza. Međutim, sa krivično-pravnog aspekta ne možemo da kažemo da u Kragujevcu postoje organizovane kriminalne grupe. Gradonačelnik Kragujevca Veroljub Stevanović ovim povodom nije želeo pred kamere. U pisanoj izjavi kaže da je grad više puta ukazivao na ove probleme i objašnjava zbog čega Savet za bezbednost nije zasedao više od godinu dana. Policijska uprava u Kragujevcu suočila se u tom periodu sa izvesnim unutrašnjim problemima koji su sada prevaziđeni imenovanjem novog načelnika. Očekujemo i verujemo da će se novo rukovodstvo policije opredeliti za povratak dobro utvrđenom konceptu integrisane bezbednosti, što podrazumeva obnovu rada Saveta za bezbednost. Ako je taj model koji je okupljao predstavnike svih relevantnih institucija u gradu, OEBS preslikao na druge gradove u okviru projekta Bezbedna zajednica, nema razloga, a ni opravdanja da od tog modela odustanemo. Međutim, novog načelnika policije niko iz lokalne uprave još uvek nije kontaktirao. Ističući da je policija rasvetlila sve dosadašnje slučajeve, Živković kaže da će u narednom periodu poseban akcenat biti stavljen na preventivu.